Dalje nastavljamo sa programom, pričamo o najaktuelnijim temama kako u našoj zemlji, tako i u svetu. Sa mnom u studiju je profesor dr. Vojislav Šešelj, predsednik Srpske radikalne stranke. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. Hajde da krenemo, hoćemo da krenemo od ovoga pokreta Mi i raspadanja. Mi glas protiv. Ni manjeg pokreta, ni većeg alame oko njega. Ni kraćeg roka trajanja. Da. Kao jogurt nekako. Pa ja sam i to prognozirao, bio sam i neki dan, nedelju. Na jednoj televiziji, na Tanjug televiziji, i bio sam sa ovim Stanojevićem u duelu. I rekao sam mu da očekujem da će se oni vrlo brzo raspasti, jer su to sve strogi individualisti. Nemam ja ništa protiv njih. Naravno, ne slažem se apsolutno sa Nestorovićem i nekim njegovim idejama. Između ostalih, ideja da smo mi ljudi sa plavim očima vanzemaljci. Ja sad zamišljam sebe kao Marsovca. To je, naravno, sve toliko iracionalno i toliko... Ali kako s takvim pogledima da očekujemo da onda neko ulazi u politiku? A ima jedan sloj ljudi koji to vole. Šta? I koje nije teško ubediti da je zemlja ravna ploča, da su ljudi sa plavim očima, vanzemaljci, Marsovci poreklom i razne druge stvari. I posebno ti antivakseri. Jer on je istaknuti antivakser. I ima, nažalost, ima dosta ljudi koji još uvek žrtvuju svoju decu. Umrlo je valjda petero dece od velikog kašlja. Jeste, da. Ko je kriv? Ko je ubio tu decu? Roditelji. Zato što ih nisu na vreme vakcinisali. Da. To je ubijanje dece i to im treba objasniti. Vakcina je jedna civilizacijska tekovina. Vuk Karadžić je imao 16 dece. Samo je dvoje preživelo. Svi su poumirali do 20 i neke godine. Neki kao mala deca i sad tako redom. Zašto? Zato što nije bilo vakcina. I ne znam, ja sam odrastao u porodici radničko-seljačkoj. Mene su vodili na svaku vakcinu kad je vlast pozivala. Protiv čega se moglo vakcinisati, ja sam vakcinisan. Bilo je protiv velikih boginja, protiv velikih boginja, malih boginja, protiv velikih boginja, protiv velikog kašlja, protiv difterije, šarlaha i šta, protiv tuberkuloze je bilo najvažnije. Tuberkuloza je iskorenjena vakcinacijom. To je BCG čuvena vakcina. Ali kada nam kaže to lekar? Pa, ja da sam vlast, ja bi takve lekare, ima i dosta, nije on jedini, ja bi im oduzeo dozvolu da se bave lekarskim poslom. I da se upusti u politiku? Ne, u politiku može svako da se upusti, kao da je malo ludaka u policiji. Neću njega da nazovem ludakom, on je inteligentan čovjek i on zna šta radi, ali radi neke stvari mnogo pogrešno i to mi se ne sviđa. A što se tiče ljudi koji su s njim bili u toj... Šta je razlog raspada? Da nije novac? Pa rekao sam. Ali nije novac? Nisu oni još stigli da dele neki novac. Pa dobro, ali... Tek onda bi bilo gužve. Ali 6.000 evra po... Problem je što su oni strogi individualisti. Novac za Republičku skupštinu ide na Nestorovića, ali tako? To je oko 86.000 evra. 78, ja ne znam, to je podignuto sada, to je mnogo, naravno. Ali ako su oni zamislili da to može da se deli i da troši kako ko hoće, oni su grdno pogrešili. Taj novac mora da se troši namenski. Za stranku, da. Samo za političke svrhe. I mora sve biti potkrepljeno priznanicama, inače odošao u zatvor. Ali Nestorović je imao izjavu da neće. Naravno, ima dosta stranaka, nisu oni jedini, koji su dosta tog novca trošili po kafanama. Ali svake kafane su donosili račun. Što se tiče Srpske radikalne stranke, mi nikada ni jedan dinar stranačkog novca nismo u kafani potrošili. Nikada. Ako treba negde da idemo, potrošimo svoje pare ili nađemo nekog sponzora koji plati račun, ali da stranačkim novcem plaćamo, nikada. I nema takvog računa u našoj arhivi. Šta će da rade s novcem, to ćemo tek videti. Ranije je taj zakon bio drugačiji i davao je novac samo strankama. To je bio zakon o finansiranju političkih stranaka. U međuvremenu je promenjen, da li su to promenili naprednjaci ili dosmanlije, ja se ne mogu setiti, možda i dok sam ja bio na službenom putu u Hagu.
Sad je to zakon o finansiranju političkih aktivnosti. Pa dobijaju i grupe građana. A postavlja se onda pitanje šta će njima taj novac ako su oni grupa građana. Sad kad ste spomenuli vaš put... Stranke treba da imaju svoje prostorije u svim opštinama u Srbiji, treba da plaćaju zakupninu, struju, vodu, ostale komunalije. Treba da plaćaju tehničke sekretarice u svakom odboru po mogućnosti i tako dalje. Čemu novac grupama građana, ja ne znam. Da im pokrije izborne troškove, to može, to im je valjda već pokriveno. Jer oni nisu uplatili onu garanciju uoči primitka državnih para. Onoliko koliko država daje, a daje 30% od ukupne sume svim strankama kojima su liste proglašene. Podjednako. Da bi dobili taj novac, taj isti iznos, treba svaka stranka ili grupa građana da uplati na poseban račun kao garanciju državi. Ako ne dobiju više od 1% glasova, da im država neće priznati onda taj novac, da će ostati bez toga, da im država neće plaćati ni te troškove. A onda oni 70% se deli nakon izbora prema broju osvojenih mandata. I oni su imali pravo da onda dobiju celokupan iznos na osnovu svojih 13 mandata. Nešto se daje i za gradske odbornike, ali to je nešto manje, da. Čak zanemaljivo, da i ne pominjemo to. Dobro, prognozirali ste im... Ali za republički nivo to je zaista veliki iznos. Jeste, i on je rekao da su sve pare kod njega, Nestorović. Pa dobro. Lepo. Sad mora da osmisli kako će tim parama raspolagati. E sad, prognozirali ste im da će se brzo razdvojiti. Da. Šta im dalje prognozirate? Pa evo, već su se u tri grupe razdvojili. Kuće dalje. Osim da svako pojedinačno kao slobodni strelac nastupa. Nemam šta ja da im prognoziram. A šta je sa njihovim glasačima? Ja poznajem skoro sve ove koji su postali republički poslanici. Skoro sve. I za svakoga smatram da je iskreni srpski patriota, da je čovjek koji je postigao nešto u životu, da tu su ugledna intelektualna imena i ne mogu ja ništa loše o njima da govorim. Mogu o Nestoroviću samo o ovim stvarima s kojima se ne slažem. Inače, i on se postavio kao patriota, protiv je ovih izdajnika iz Đilasove koalicije koji služe stranim interesima i o tome otvoreno govori. Ja to poštujem. Ne poštujem to što ubeđuje ljude da se ne vakcinišu. Dobro, ali... Ili što me naziva vanzemaljcem. Kako mogu s njim da se složim? Ali dobro, 1. marta je zakazano ponovo. Da li će biti, šta mislite, kakav će tu ishod biti? Očekujem da će biti raspisani ponovljeni izbori, zato što nije moguće konstituisati Skupštinu. Ja mislim, sve tri formacije koje su nastale od te grupe građana su se izjasnile da neće u koaliciju. Možda ova jedna hoće, koji predvodi izvesni Jerković. Ali su i naprednjaci jasno stavili do znanja, ako ne ulazi u koaliciju Nestorović, onda nema govora o tome. Oni neće da pabiće sa delove te grupe građana, što je pametan potez. Jer oni su zamislili da ova vlast traje pune 4 godine. Da bi trajala pune 4 godine, mora da bude stabilna. A ne da se raspadne čim jednome pukne film i napravi neku glupost i napusti koaliciju. Najbolje je da se ide na nove izbore. To vam je najbolje rešenje. Da, ja sam 20 meseca pred ove decembarske izbore na jednoj televiziji izašao sa predlogom da se sve patriotske stranke udruže na gradskom nivou i da se pravi jedna lista. I nisu me poslušali, zaletali su se tamo, Miloš Jovanović je išao s tim monarhistima, Milica Đurđević, Stamenkovski je išla sa Dverima i Boškom Obradovićem i tako dalje. I naravno popili su nokaut kao i mi radikali na republičkom nivou. Ali na gradskom nivou da su i oni išli u ovoj koaliciji u kojoj smo mi bili radikali sa naprednjacima, dobili bi bar po 1, 2, 3 odbornička mandata više. Sad ja opet apelujem da se napravi što šira koalicija patriotskih stranaka. Dakle, ne dolazi
u obzir Miloš Jovanović i ovi njegovi monarhisti, jer su se oni već sad dokazali kao potpuni izdajnici. Njima su od samih izbora dolazili iz američke ambasade, iz britanske ambasade. Oni su dobili instrukcije kako da deluju protiv države. I zato podržavaju Đilasa i spremni su s njim u koaliciju. I da je, na ovim izborima budu samo dva bloka. Patriotski i ovaj Đilasov izdajnički. Pa dobro, ali kako, da li mislite da će se priključiti i onda gospodin Nestorović? Ne znam, to treba njega pitati. Ja bih voleo da se priključi. Pa dobro, a koji je problem pa sad? Pa makar me opet nazivao vanzemaljcem. Ali koji je problem sad onda? Mislim, sada će sve biti stopirano. A to treba sad njega pitati. Možda on očekuje da će dobiti sad više glasova nego prošli put. To mu je zabluda. Ja sam se skladio s ovim Stanojevićem na sljedećim izborima da će sigurno dobiti manje glasova. Jer nisu hteli da uđu u beogradsku vlast. Kladili smo se 2 kila budeka. Evo već je vreme da on taj budek kupuje. Sad, što se tiče Nestorice, treba njemu postaviti to pitanje. Ne mogu ja da mu sugerišem ništa, neka radi kako hoće. To je njegova stvar. Samo bi bilo za Srbiju dobro da Beograd ima čvrstu patriotsku vlast. Jer Beograd je zagazio u krupne investicione projekte gde će se ogromne količine novca ulagati u infrastrukturu i naravno treba jedna stabilna vlast koja će time rukovoditi. I treba vlast više stranaka da bude kako bi se kontrolisalo trošenje novca. To je veliki novac. Treba to da se kontroliše. I mislim da bi to dobro bilo. Mi smo spremni da ponovo idemo u toj koaliciji sa naprednjacima ako nas oni pozovu. Sad smo išli i doprineli smo. Nismo, Bog zna koliko, mnogo doprineli, ali 1 ili 2 mandata smo i mi doprineli u tu ukupnu sumu. Od 49 koliko smo osvojili. Trebalo bi i socijalisti u to da uđu. Rekao sam već za te zavetnike. Mogli bi i Dveri. Evo sad se povukao Boško Obradović, čekao je da se povlači u Čačak, da se povlači u lokalnu politiku. Sad očekujemo ko će biti novi njihov predsjednik. Ja mislim da oni nisu svi Ljotićevci i monarhisti u šta ih je zaveo Boško Obradović. I da će sad novo rukovodstvo, ako se formira na vreme, trebalo bi da se već formira. Da ono može čvršu patriotsku poziciju da ima. I onda da i ono uđe u ovu koaliciju za Beograd. Ja razumijem što Nestorović neće u koaliciju na republičkom nivou. Ni mi radikali ne bismo. Jer se razlikujemo od naprednjaka po tome što oni hoće Srbiju da uvedu u Evropsku uniju, a mi smo protiv Evropske unije. Ali na nivou Beograda i opština i gradova po Srbiji možemo da pravimo koaliciju ako je to u korist građana. U Beogradu je to sigurno korist građana. I trebalo bi tako onda da se postupi. Nećete se ljutiti, na vezi imamo Žarka Pecića, pukovnika i člana Mi glas iz naroda. Dobro jutro. Dobro jutro. Evo, s nama u studiju je, kao što znate, i profesor dr. Vojislav Šešelj. Hoćete nam pojasniti šta se tačno dešava kod vas? Dobro, pozdravljam gospodina Šešelja. Posebno ovom prilikom. Izvinjavam se na mom glasu, jer sam prehlađen. Ako baš ne zvuči dobro, onda je to to. Da li me čujete? Čujemo vas, ali jako slabo, iskreno. Da li možete samo malo glasnije? Čujem da ste prehlađeni. Da, jel me čujete? Da, jel vam doktor Nestorović neki savjet u pogledu prehlade? Pa da. Da, da. Jel me sad čujete malo bolje? Pa bolje. Recite nam, šta se dešava u pokretu Mi? Na koliko delova ste se podelili? Pa ja sam samo član pokreta, inače sam na poslaničkoj listi, ali ne među ovih 13, nego sam tamo 26. I nisam ni organizovan u tom, da kažem, delu prisutan, čisto ovako samo kao član, a u pokret sam ušao isključivo na nagovor mog prijatelja, velikog prijatelja Aleksandra Pavića, koji je, inače, kao što znate, naš jedan od najboljih
analitičara i dugo godina se družimo, preko 20 godina. Smo zajedno i učestvovali smo u mnogim akcijama, kao na primjer one 2007. godine, ako se sećate, sada smo pravili jednu isto tako nevladinu organizaciju ili taj udruženje građana za borbu protiv ličnih karata sa čipom. To čisto ovako malo da pojasnim zašto sam ja tu. I u tome smo uspeli. Uspeli smo da se izborimo, da vi sad ne morate da uzimate čipovanu kartu sa čipom, već ovako po nahođenju želji bez čipa. Posle smo se također nalazili na nekim određenim akcijama u borbi protiv Briselskog sporazuma, zatim kada je ono bilo predaja granica na Kosovu i Metohiji i raznim sličnim akcijama. Dakle, dosta dugo smo se družili, jako se dobro poznajemo i na taj njegov, da kažem, nagovor ja sam ušao ovde u ovaj pokret. Takođe, među ovim članovima, sedam članova pokreta, moji takođe dobri prijatelji su general Mitar Kovač, sa njim se dugo znam naravno iz vojske, i Branko Pavlović, sa njime me je upoznao Pavić, znate, pre par godina i tako, takođe smo dobri prijatelji i on me je takođe zvao da dođe. Mene najviše, gospodine pukovniče, interesuje koje ste vi krilo sada? Ja sam uvek uz Pavića, on je moj dobar prijatelj. Znači, napustili ste Pavića? Ne, ja sam uz Pavića. Uz Pavića, da. Vi ste uz Pavića, da, da. Da, da, ja sam uz Pavića. Znači, uz Nestorovića? Molim? To znači uz Nestorovića? Pa naravno, da. Mislim, ali... Dobro, ne mojte se ljutiti, nije samota biti bilo koje krilo tamo. Ne, ne, ne. Vi se opredeljujete po svojim željama i htenjima. Tako je, ali da vam kažem, ja nisam se angažovao u nekim, kako da kažem, u njihovom radu, u donošenju odluka. Evo, recimo, u predizbornoj kampanji, kada je bila predizborna kampanja, ja sam bio zadužen za prikupljenje potpisa, recimo, u regionu Kruševac, Kraljevo, Vrnjačka Banja, Trstenik, pošto tamo sam rođen i imam tamo kuću i tamo sam u to vreme bio. I tu sam se angažao baš ono maksimalno, a onda sam došao u Beograd 10 dana pre predaje potpisa i tu sam uglavnom putovao po gradovima sa Stanovićem i Mitrom Kovačom i Pavićem i doktorom Antonijevićem. Putali smo po gradovima i tako smo malo vršili tu kampanju. Onda sam otišao 9. decembra u Ameriku, nisam bio ovde za vreme glasanja i došao sam iz Amerike 23. Kad sam došao, 23. januara, kada sam došao, javio sam se Paviću i on mi je rekao onda, evo to sad, da se vratim na ono vaše pitanje, što ste me pitali kako je došlo do toga. On mi je onda rekao, moramo da se vidimo, imam problem sa Brankom Pavlovićem u pokretu i onda smo se naravno mi sastali i onda mi je on ispričao kako, eto, Branko Pavlović pokušava na neki svoj način da reorganizuje tu političku priču u pokretu. I jednostavno tada mi je rekao, da ne pripričavam sada detalje, rekao mi je da on, ukoliko se bude sada formirala partija, kao, mislim, stranka zapravo, da on neće biti u toj stranci sa Brankom Pavlovićem. Naravno, ja sam posle toga nazvao Branka Pavlovića i mi smo se sastali odmah sutra dan i onda sam čuo njegovu verziju. Znate, on je sve to demantovao što je rekao Pavić. I onda sam ja video da tu, zapravo da je tu počeo taj neki, da kažem, raskol oko toga. Znate, ne ulazim u te neke lične, kako bih rekao, njihove, nije to nešto sada da se oni nisu slagali oko politike. Uglavnom se nisu slagali oko organizacije u pokretu. Znate, oni su doneli odluku da se rukovodi pokretom kolektivno, da odlučuju svih sedam. Ja, naravno, kao vojnik se sa time odmah od samog početka nisam slagao i rekao sam da to ne može. Znate, kolektivno rukovođenje nigde nije uspelo i nigde ne može da da uspeha. Stranka mora da ima lidera, mora da ima predsednika i onda da se napravi ta hijerarhija po dubini. Sve stranke su zapravo iste. Imaju predsednika, predsednik ima svoje pomoćnike. Zatim postoji tu... Dobro, ali kad je trebalo, izvinite što vas prekidam, kad je trebalo izglasati predsednika, većina nije bila za to da Nestorović bude predsednik?
Pa naravno, zato što, opet kažem, ta tvrda struja da se rukovodi, kako bih rekao, kolektivno je oko Branka Pavlovića. On to protežira. On je isključiv u tome da treba da se rukovodi kolektivno. Znate, dok Pavić i Nestorović su za to da stranka mora da ima predsjednika, odnosno da ima nekog lidera koji treba da donosi odluke. Zamislite sada, ovaj treba trenutno doneti neku odluku, oni treba sada da se sastaju, da se dogovaraju, da. Pa onda da... Za kraj moram samo... Moram da vas pitam za kraj, ne znam da li ste čuli predlog profesora dr. Vojislava Šešelja da se oformi jedan saveznički, ili tako bi rekao, patriotski... A jedna patriotska koalicija koja bi obuhvatila sve patriotske stranke. Da li vidite vi vašu sad trenutno pokret, buduću stranku u svemu tome? Pa ja ne vidim, da vam kažem, ja se slažem sa gospodinom Šešeljem da ovdje su, oni sad idu tri kolone, znate. Idu tri kolone, to je Jerković, ova jedna, dakle, jedan deo pokreta oko Branka Pavlovića, ovaj drugi oko Nestorovića. I oni objektivno nemaju uspeh, to odmah mogu da kažem. Neće imati takav uspeh kao da su ostali, kao kada bi ostali svi zajedno. Tu je problematika, znate. Ipak pokret je, kao njih sedam, imao veliku popularnost i ta popularnost je rasla. Mi to smo videli kako narod reaguje oko toga i da je ostalo tako, to bi bila značajna jedna politička, ovaj, kako da kažem, snaga. Međutim, sada od toga nema ništa, to će sada da bude neko manje, neko više. Ja mislim da će najviše da ima ova, da kažem, grupacija oko Nestorovića, ali ne opet onoliko kao kada bi bili svi zajedno. Jasno. Razumete? Jasno. Hvala vam za ovo uključenje. Ja se ne slažem s pukovnikom u njegovoj kvalifikaciji stranaka. Nije kod svih stranaka sve isto. Postoje stranke gdje predsjednik odlučuje o svemu. Takva je bila stranka Vuka Draškovića, Srpski pokret obnove. Njemu nije trebao ni izvršni, ni glavni odbor, ni ništa. On jednostavno proklamuje odluku, izmisli da je sasretao izvršni odbor, glavni odbor i tako dalje. Čak i njegova supruga donese odluku za koju on naknadno sazna. Postoje stranke izrazito demokratskog karaktera, kao što je Srpska radikalna stranka. Kod nas je predsjednik stranke prvi među jednakima. I nema mnogo ovlašćenja koje on sam individualno može da izvršava. Dakle, mi smo imali jednu vrstu kolektivnog rukovođenja stranke, ali se znala hijerarhija. Da. I predsjednik je zaista prvi među jednakima. U predsjedničkom kolegijumu, na primjer. I u centralnoj otadžbinskoj upravi. A tamo gde postoji taj takozvani Führer princip, to se u teoriji tako zove. Führer princip. Ne mislim sad sa Hitlerom da to poredim, jer to je taj takozvani liderski sistem, kako bi Englezi rekli. Ili kod nas Srba i ostalih pravoslavnih Slovena uobičajen je izraz vožd. Kao neki apsolutni predvodnik koji može o svemu da odlučuje jer su situacije kritične. Ali u normalnim uslovima stranka mora demokratski da deluje. Ne može stranka koja nema unutrašnju demokratsku strukturu da izgrađuje demokratske odnose u društvu. Svojom unutrašnjom strukturom ona mora dokazati da je zaista za demokratiju. A naravno, u demokratskom sistemu većina odlučuje i manjina treba da poštuje odluku većine i da je sprovodi. Ako se odluči da se ide na izbore, to je negde 20. maj, je li tako? Pa ne, to može da bude ranije, zavisi kad će izbori biti raspisani. Dobro. Ja mislim da je dovoljno 45 dana kampanje. Pogotovo što smo nedavno imali tu kampanju gde smo se istrošili, umorili. I da ćemo se opet izvući narodu pare. Ono što me interesuje... To može najkraći mogući zakonski. Nestorović najviše zamera i kaže da je najviše odgovoran Aleksandar Šapić. Pa ne znam sad kakvi su njihovi međusobni odnosi. To nije Nestorović baš objasnio u javnosti. Ili ja to nisam čuo.
jer Aleksandar Šapić je bivši gradonačelnik i sada predsednik privremenog organa. A na nivou Beograda ključna ličnost u Srpskoj naprednoj stranci je Ana Brnabić. Ona je poverenik za Beograd. A predsednik stranke je sada Miloš Vučević. A čovek sa najvećim autoritetom, koji ima najviše moći i uticaja, među naprednjacima je Aleksandar Vučić. Sad ne znam otkud njegov sukob sa Šapićem. To bi možda trebalo u javnosti da razjasni. Ili možda da to ne potencira, jer nas baš mnogo to i ne interesuje. Na njemu je zašto će se opredeliti. U svakom slučaju, izbori će se ponoviti, u to sam sada siguran. I na izborima treba da triumfuje patriotski sektor. Da se krene sa ovakvim ujedinjavanjem. Ko neće, nek se odmah tako deklariše da nije za pobedu patriotskih snaga. A ko je sa Đilasom, taj se već deklarisao da je sa Đilasom. To su, dakle, sve ove stranke koje pripadaju njegovoj koaliciji i sada Miloš Jovanović. E sad ima još nešto problematično kod Nestorovića. On je na prošlim izborima podržao Dveri, mada nije bio član stranke i nije bio na listi. Ali podržao iz čiste ljubavi, valjda. Da. Podržao je jednu monarhističku stranku. Tad su se Dveri prvi put javno deklarisali kao monarhisti. I pravili su koaliciju sa jednim krilom rastrepljene monarhističke stranke. Sa onim krilom koji je predvodio Žika Gojković, koliko se sećam. Pa su se raspali posle izbora, odmah. Žika Gojković, ja mislim, pristupio naprednjacima. Ne znam sad, suviše je to za mene beznačajno pitanje da bih ulazio u detalje. Dakle, računam sad da to novo rukovodstvo ne bi bilo monarhističko, da bi se otaraslo toga, jer onaj koji je monarhista ne može biti demokrata. Ne može biti demokrata nikako. Monarhija i demokratija se međusobno apsolutno isključuju. Naravno, postoje demokratske države koje još uvek imaju monarhiju, a to je zato što u odlučnom trenutku nije bilo dovoljno snage da se otarase te monarhije. Pa im je sad to ostala sad kao neki ukras, kao neka budalaština na koju samo troše pare, ali to je njihova stvar. Ali onaj ko bi hteo u Srbiji da uspostavlja monarhiju, zaista ne želi dobro ni srpskom narodu, ni Srbiji, ni celom srpstvu. I nije demokrata ni u jednoj varijanti. Eto, to je sada Miloš Jovanović zajedno sa svojim ovim saveznikom Mihajlovićem. Da, moram da vas pitam. Čuli smo sad šta je rekao i Žarko Pecić. Nekako te razloge koje je on izneo, ne da li uopšte ozbiljni da bi se jedna stranka, to je pokret, raspao. Mnogi spekulišu oko toga da se pokret raspao zbog novca. Šta vi mislite o tome? Pa ja ne znam, nemam dokaze za to. Ne znam da li su i delili prve pare ili kako su raspolagali. Tu nije u javnost ništa izneseno konkretno. Ali ja mislim da su oni pokazali neozbiljnost, površnost, da su oni pokazali zapravo da su sklepani iz brda s dola. To su ljudi koji su se uglavnom upoznali preko emisije Aktuelnosti na televiziji Happy. To je najbolja informativna emisija koja je ikada postojala u Srbiji. I tamo su se ispoljili kao istomišljenici. Da, mnogi komentarišu da je tamo nastao pokret. I svaka im čast. Ja zato neću nijednog pojedinačno da napadam. Moram pomalo Nestorovića kad me je nazvao vanzemaljce. Moram se braniti od te kvalifikacije. Pomislit će ljudi da sam stvarno vanzemaljac. Ali dobro, ali šta osim toga? Šta oni još nude? Oni osim toga nisu ponudili ništa. Valjda imaju neki napisani program, ja to nisam video. Ništa nisu izlagali. Mislim, mi već sad nedelju dana pričamo isključivo o njihovom raspadu. Pa raspad njihov nam je mnogo izgleda interesantniji nego kad su se spajali. A eto, ja sam bio... Ali nismo uspeli uopšte da pogledamo... Pa sam procenio da će do toga brzo da dođe. Ali nismo uspeli da dođemo do njihovih planova i programa, na primjer. Pa sad oni imaju nove planove, sad svaka frakcija ima svoje planove i programe. Vidjet ćemo kako će se pokazati. Mislite da će stići sad
Možda će neki da se priključe naprednjacima ili nekoj drugoj stranci. Pa da onda tako malo podupru pred izbore. Da bi oni formirali svoju stranku, to je ogroman posao. Ja mislim da oni to nisu u stanju. Možda je ovo krilo Nestorovićevo u stanju. Treba skupiti 10.000 sudski overenih potpisa. I platiti taksu za svaki taj potpis. Taksa je prvo bila 100 dinara po potpisu, pa je onda smanjeno na 50 dinara. Znači, 5 miliona treba unapred dati za potpise. Ko je to u stanju od njih da postigne? Ako iko, ja mislim ovo Nestorovićevo krilo, koje će malo veći komad da ocepi od te grupe građana. A za ove druge ne vjerujem da su u stanju da skupe 10.000 potpisa. Šta je vaša... Ako im neka politička stranka u tome ne pomogne. I to je moguće. Aha. Šta je vaša procena onda za izbore? Molim? Šta je vaša procena što se njih tiče na sljedećim izborima? Naša je procena... Kome će koliko otići? Što se njih tiče. Tako da su oni važni sad za sljedeće izbore. Naša radikalska je procena da ćemo mi u koaliciji sa naprednjacima, socijalistima i eventualno još nekim strankama, kažem socijalistima, jer želim da i oni sad istupe jedinstveno s nama. Da ćemo mi na tim izborima pobediti. A evo koja mi je osnovna teza. Ako su ovi iz Đilasove koalicije dobili 800 ili 900 hiljada glasova na nivou Srbije, nemoguće je da u Srbiji postoji 900 hiljada izdajnika. To je apsolutno nemoguće. Zašto su onda neki ljudi za njih glasali? Zato što su ljuti zbog nečega na naprednjake, na socijaliste ili na nas radikale. Zbog nečega su ljuti. A mi sad treba da ih odljutimo. Jesmo mi krivi što su oni ljuti. Ali kakvi smo da smo, sad vi bolji ih nemate, jer ako bi sve otišlo u pogrešnom pravcu prema Đilasu, propala bi Srbija. To je suština. Kakvi smo da smo, sad trenutno bolje nemate. Mi radikali smo uvijek mislili da smo najbolji, ali narod nije tako zaključio. I šta da radimo sad, da dubimo na glavi? Ne možemo. Ali ne možemo da stavimo sad pokret mi kao da su nebitni na izborima. Zbog njih se sad sve ponavlja. Pa kako kad ne postoji taj pokret? Postoji sad mi, pa novi mi. A ovi, kako vi Jerkovićevi sad za sebe kažu, nema nazad, nazad je Srbija. Dobro. Koji će od ta tri pokreta najviše da dobije? Ako budu izašli svaki pojedinačno, ali treba skupiti potpise. Opet treba skupiti potpise. Ja računam da će najlakše biti Nestoroviću da skupi potpis, ali nisam siguran da će i on uspeti. Ako se izbori zakažu tu negde početkom marta, ako vreme kampanje bude 45 dana, pitanje je da li će i on skupiti potpis. Nije to lako. A ovi drugi će, koliko god njemu bude teško, njima će biti još teže. Nisu oni baš neki veliki miljenici u narodu. Jesu oni ljudi koji zaslužuju poštovanje zbog nekih svojih aktivnosti, zbog svog rada, naučnog, novinarskog, ima tu i generala. Ali koliko su ovim raskolom izazvali baš upravo nepoverenje? Ono koje su imali. Izazvali su nepoverenje. Narod se onda pita, ako im sad damo glasove, koliko će se oni tek cepati posle sljedećih izbora? To je suština. Dakle, ja ne očekujem da će oni biti iole važan faktor posle ovih izbora. Ni u ovoj predizbornoj kampanji. Ja bih, na primjer, hteo duel sa Nestorovićem. Pa da razjasnimo. Pa ćemo da ga pozovemo ovdje da bude tu u duelu jednom? Hoću, nas dvojica. Može. Hoću, sigurno. Dajte nam dva sata. Ima toliko tema. Je li dovoljno dva sata? Pa dajte nam tri sata, to će vam biti najgledanije. Hajde. Garantujem. Dobro. Pitajte ga, ja sam spreman da dođem. I da na jedan pristojan način nas dvojica razgovaram. Kao intelektualci. Ne mislim ja da njega vređam na neki način, da ga ni podaštavam ili tako dalje. Nego da razgovaram o ozbiljnim temama. A da li će doći, vi ste vanzemaljac? Mislim, tako je. Pa dobro, ja ću njemu ponoviti nekoliko puta kako sam ja to vanzemaljac. On će možda da mi objasni. Možda me i ubedi da sam vanzemaljac. Možda se zbog toga plašite, dođe na duel. Ja sam čovjek
koji ima 70 godina i primaklo mi se da putujem na onaj put bez povratka. Ako sam stvarno zemaljac, van zemaljac, možda mi se produži to. Nije to baš solucija bez ikakvih vrednosti. Ali ako mogu ljudi da se uplaše od mene, gdje god se pojavim, šta hoće ovaj van zemaljac ili šta nam sprema. To je opasna kvalifikacija. Ali zakažite vi njemu duel, ja dolazim. Ajde, ostavljamo kao to jednu otvorenu temu. Da počnemo ujutru u 9 sati pa dok se ne umelimo, dok ne popadamo. Ostavljamo to kao jednu mogućnost. Hajde da vidimo, spomenuli ste to je formiranje možda tog patriotskog bloka i s druge strane ovu tajkunsku opoziciju koja se sprema za put u Brisel. Bili su u Strasburu. Oni traže okupaciju Srbije, oni su notorni izdajnici, nema tu više nikakve sumnje. Ja na to sad računam kad govorim o ovim ljudima koji su se naljutili na naprednjake, socijaliste ili radikale, pa su glasali za Đilasovu koaliciju. Sad će se oni osvestiti da vide da su to zaista izdajnici, da ovo nije naša šuplja priča. Da su oni protiv svog naroda i protiv svoje države. Da bi oni odmah predali Kosovo Šiptarima, da bi oni odmah otpisali Republiku Srpsku i da bi proglasili da je u Srebrenici bio genocid. Šta mi imamo s njima onda? Dakle, ti koji su na nas ljuti pa sad nisu glasali, ja njih pozivam da se sad predomisle da kakvi smo, da smo, da nastave da se ljute, ali da ipak nama daju poverenje, da bismo sredili stvari u Srbiji. I da bi Srbija išla dalje napred. Jer Srbija, bez obzira u kojoj krizi Evropa, ipak istrajava. Jezda je narodu teško, inflacija čini i svoje, tako dalje, ali ima pomaka, ide se napred. Privredni rast je očigledan, pa makar svega 3% ili 3,5%. Nije to mali privredni rast u uslovima da Nemačka ima svega 1 ili 1,5%. Dakle, treba na to računati. Ako se ostvare ovi veliki projekti, onda je to nova razvojna šansa Srbije. Znate, te brze pruge donose mnogo u daljoj perspektivi. Onda ove saobraćajnice drumske, ovi brzi putevi i autoputevi. To je najbolji podstrek prirodnom razvoju. I treće, mora se ići na rudarstvo. Nema razvijene prirode u Evropi koja nije počivala na rudarstvu. S tim što su evropske zemlje odavno iscrpele svoje resurse. A mi imamo mnogo toga, i zlata, i bakra, i nikla, i mnoge druge stvari. Spomenuli ste sad odlazak... I ono što je sad, oko čega je najveća frka, litijum. Mi moramo da obezbedimo da se eksploatiše litijum, ali da se apsolutno najveća zaštita obezbedi ekoloških uslova. Po uzoru na Nemačku. Treba maltene da prepišemo Nemački zakon o ekološkoj zaštiti. I da podignemo što pre zakonom tu rudnu rentu bar na 10%. A spomenuli ste sad... Znate, mi imamo sad u rezervama 40 tona zlata. To je oko 2,5 milijarde evra. To je velika stvar za Srbiju. Otkad su nam Mlađen Dinkić i Miroljub Labus pokrali ono zlato iz Narodne banke Srbije, mi smo bili na egzistencijalnom minimumu. Hrvatska ni danas nema nikakve zlatne rezerve. Vratit ćemo se mi do Hrvatske, ali ono što mene interesuje, spomenuli ste vi... Na kraju ćemo se vratiti na Hrvatsku. Na Hrvatsku, dobro, ako Bog da. A ono što hoću da vas pitam, spomenuli ste, što svi negde znamo, te odlaske po ambasadama tajkunske opozicije, međutim, postoje li takođe ti strani uticaj i na pokret mi? To ne znam, nemam dokaze, ne mogu da govorim na pamet. Ne mogu nikoga od tih ljudi koji su individualno veoma vredni, neko više, neko manje, ali su svi vredni, ne mogu da ih ređam na taj način što ću zaključivati da ima, a zapravo nema ili ja nemam dokaze. Zato treba imati opipljive dokaze. Ja se nikad nisam igrao s tim optužbama. Kad god sam optuživao nekoga za izdaju i za šurovanje sa strancima, ja sam imao dokaze. Međutim, zašto je još važno da sad imamo potpuno jedinstvo patriotskih snaga? Po mojim informacijama, sutra će valjda u Parizu
da se održi jedan neformalni sastanak svih evropskih predsjednika i premijera iz Evropske unije, ali neformalan. Neće to biti ni Evropska komisija, neće to biti ni Evropski savjet, nego će samo da dođu šefovi država ili vlada. I oni planiraju da postignu sporazum, da se umešaju u sukob Ukrajini tako što bi evropske zemlje poslale svoje snage u Ukrajinu, ali one se ne bi direktno odmah umešale u sukob sa ruskim snagama, nego bi bile negde u zapadnim delovima Ukrajine. To znači da će same sledeće nedelje i za našu biti veliki pritisak? Biće ogroman pritisak na Srbiju. Saznao sam već da će oni od Srbije da traže da pokloni 100 tenkova Ukrajini, modernih, najmodernijih tenkova koje imamo, da će tražiti veliki broj naših haubica i veliki broj višecevnih bacača raketa. I to će biti žestok pritisak i da bi odoleli tom pritisku, opet patriotske snage moraju biti jedinstvene. Su jedine, da. To će oni obelodaniti za koji dan? Za izvesno vreme, sigurno. Ne znam da li će imati odmah saopštenje posle sutrašnjeg sastanka, ali to sledi. I mi to ne smemo sebi dozvoliti, naravno. Pojačat će se pritisak da, eto, ne moramo priznat Kosovo, ali da se saglasimo da se Kosovo primi u Ujedinjene nacije. Pa šta je to nego priznanje? Šta onda njima znači naše priznanje? Jasne. Ništa ako postanu članica Ujedinjenih nacija. Pa to je posljednja odbrana Kosova, sprečavanje da se učlani u Ujedinjene nacije. I tu nam pomažu pre svega Rusija i Kina. I onda će se zaoštiti pritisak da se zavedu sankcije Rusiji, zaoštiće se pritisak da prekinemo te ekonomske veze sa Kinezima, da polako potiskujemo kineske firme, da ne ulazimo u nove aranžmane i tako dalje. A nama kineske i ruske firme donose najveću zaradu toku godine. Mi smo u Sartid svake godine ulagali 100 miliona evra bespovratno. Samo da se održe u životu te mašine i da se održe u životu ljudi koji su zaposleni, da primaju neku crkavicu svaki mjesec. A sad država ima veliku zaradu od Sartida. Tako isto što se tiče Bora. Skoro 1 milijardu evra svake godine je Bor koštao Srbiju. Jer je tamo održavala neki privid proizvodnje, ali nije pomaka bilo nikakvog. Kad je napravljen aranžman sa Kinezima, mi tu imamo negde 30, 33 ili 36% i dalje učešća u profitu. Dakle, donosi nam zaradu svake trećinu ukupne zarade, dobija Srbija. I od te zarade nama je najbolje da kupujemo zlato. Jer kad ga kupujemo u Srbiji, onda je ono najjeftinije. I možemo dalje da punimo svoje zlatne rezerve. Zlato će biti sve vrednije i zlato će biti sve potrebnije kako idu vremena. Dakle, mi ne smemo ništa od toga da popustimo. A da bismo bili čvrsti i odlučni, moramo biti jedinstveni. Nemojte misliti da ja volim naprednjake, pa sad podržavam Vučića, šta ja znam. Nisam ja kod Toma Nikolić da kažem da ga volim kod iz moje kuće. A znate zašto je to rekao? Ne sme više da se usudi da kaže da je on politički otac Aleksandra Vučića, jer Vučića to najviše naljuti, najviše ga razbesti. A ja kad hoću da ga naljutim, ja to kažem. Ali... da mu je Toma Nikolić politički otac. I sad je promenio ploču. Dakle, ja tu postupam racionalno. I naša stranka, Srpska radikalna stranka, mi smo svesni da smo najviše izgubili time. Naprednjaci su prosto usisali i onaj ostatak našeg biračkog tela. A mi se održavamo u životu teškom mukom, iz dana u dan se nekako snalazimo, ali držimo se ovoga kursa jer je on najkorisniji za Srbiju. Kakva nama korista ko jača Srpska radikalna stranka, a Srbija propadne? Nema tu koristi. Dakle, ne vodimo ovakvu politiku zato što volimo naprednjake ili volimo Vučića ili što ja znam. Je zato što smo procenili da je u ovom trenutku to najpametnije za Srbiju. Ali vi ste sad najavili da već od sutra... I spremni smo da se politički žrtvujemo zbog toga.
Jesam shvatila, ti pregovori su sutra, sastanak taj je sutra. Da. To znači da već od sutra se očekuju najjači pritisak koji je bio do sada. Pa da li će to početi od sutra ili za nedelju dana ili za 10 dana ili će prvo da dođu emisari da ubeđuju Vučića, da ubeđuju neke ministre, to ćemo još da vidimo. Neće oni sve sutra da obelodane. Dobro, da, jasno. Ali vam je ovo sve pouzdano. Nemojte me samo pitati kako sam saznao. I ja kad izađem sa ovakvim informacijama, onda su one veoma, veoma pouzdane i nikome još do sad nije uterao u laž. Jasno. Malo pre ste spomenuli i Hrvatsku. Nekako mi se čini da hrvatski mediji, pa i političari, imaju više interesovanja za dešavanja kod nas nego kod njih. Čak pojedini mediji naši ne isprate toliko dešavanja na našim ulicama koliko hrvatski mediji. Pre nego što nastavimo dalje, pogledat ćemo jedan prilog o Grlić Radman, on je ministar spoljnih poslova Hrvatske, pa ćemo onda da prokomentarišemo. Što se tiče same Srbije, vidjeli ste čak i danas imate drugu Srbiju, imali ste prosvjede isto tako u Beogradu, što znači jedno su građani koji razumiju, a jedno je Vučić i njegova politika koja, dakle, se mora odlučiti na kojem će stolcu sjediti, jer je neudobno sjediti na dva stolca. Prema tome, gospodin Vučić tu ne bi trebao imati veliku dilemu. On zna kamo otkuda dobiva podršku, zna otkud se finansira Zapadni Balkan, zna otkuda trebaju doći, naravno, i same reforme iz njegove zemlje. Prema tome, tu on može biti eventualno nekakav trabant ili satelit Rusije, ali tu nećemo dozvoliti kao saveznici, a i partneri sa Sjedinjenim Američkim Državama, bilo kakav utjecaj Rusa ili bilo kakvih utjecaj drugih malignih utjecaja koji bi narušili stabilnost Zapadnog Balkana. Znate šta? Nisu Hrvati svi isti. Postoje pravi Hrvati. To su Čakavci. Ili Boduli, kako je neki nazivaju. Koji žive u nekim primorskim mestima, u Istri i na Jadranskim ostrvima. To je jedan vrlo plemenit. Jeste znali da je otac gospodina Grlića jeste odakle i predsjednikov vode? Pa kako neću, znate, no po glavi mu poznajem da je iz Bugojna. To se ne da sakriti, to je Bosančeros. Ja sam rođen tamo, ja to znam, vidite koliko glavu imam. Dakle, postoje pravi Hrvati koji su jedan vrlo plemenit narod. I među njima je bilo veoma malo ustaša. I danas nisu zakrljeni šovinizmom ili mržnjom ili tako dalje. Postoje Kajkavci koji su jedan dobar narod, ali oni su Slovenci. Jezik im je skoro identičan sa slovenačkim, ali nije isti. Zašto nije isti? Zato što su Slovenci napravili u 19. veku veštački književni jezik ujedinjavajući razne svoje dijalekte. A u današnjoj Hrvatskoj ima oko 30 kajkavskih dijalekata. Nekad su toliko različiti da se teško međusobno razumeju. Dakle, i ti kajkavci su prirodi dobri ljudi. Nisu ni oni zagrižene ustaše, nisu zločinci, nisu ljudi mržnje i tako dalje. Onako o sebi, pri sebi, patili su kroz celu istoriju. Njima je nametnuto hrvatsko plemstvo kad su Turci osvojili prvobitnu Hrvatsku koja se protezala od reke Cetine kod Omiša do planine Gvozd. I onda su Austrijanci preselili hrvatske plemiće na prostor zapadne Slavonije, a zapadnom Slavonijom se tada zvalo ovo područje Hrvatskog Zagorja. Ovo što se danas zove Hrvatsko Zagorje, to je prava zapadna Slavonija. Koji su najgori? Naravno, i tu ima izuzetaka. Nije svaki isti. Najgori su Srbi katolici. Oni su ispunjeni do kraja antisrpskom mržnjom. I svrha njihovog postojanja je mržnja prema Srbima. Kad bi mi Srbi u jednom momentu nestali,
oni bi izgubili svrhu postojanja. Ne bi više znali šta da rade od sebe. Verovatno bi poskakali u more. Eto, to je taj problem. I to opterećuje hrvatsku politiku. A oni su većinski sada. Teško mogu Čakavci da dođu do izražaja. Njihov jezik je zakržljao, nikad nije postao književni jezik, jer se niko nije trudio na tom planu. Moglo je, bilo je nekih intelektualaca koji su to mogli izvesti. Ali je bilo lakše da se 1850. srpski jezik prihvati kao hrvatski književni jezik, da se ne bi mučili da uobliče čakavski kao svoj književni jezik. Iako je bilo i neke literature na čakavskom, nije to zanemaljivo. E tako isto bilo sa Kajkavcima. I tu je bilo, mislim, između Stanka Vraza i ovoga Ljudevita Gaja, nekog prepucavanja, kad se Gaj odrekao Kajkavštine i prihvatio Štokavštinu. Jer prvi broj njegove Ilirske, Danice Ilirske, bio je na Kajkavskom štampan. A dobro, ali da li je sad... Jesam vam objasnio sad šta je njihov osnovni problem. Da li je po vašoj onda logici ovaj gospodin Grlić Radman, on Srbin katolik? Da. Je li tako? I to je njegov problem i to njega opterećuje i on je toga svestan i poludi zbog toga. Imali su oni pre 10 godina ministra prosvete Dragana Primorca, koji je isto Srbin katolik. Koji je forsirao genetska istraživanja, evo sad smo i mi imali završena neka genetska istraživanja koja su me mnogo obradovala, jer sam ja još 90. godina, ali ne na osnovu genetike, nego na osnovu fonetike zaključio da današnji Srbi imaju u sebi visok procenat vlaške krvi, jer vlaško stanovništvo je stanovništvo nastalo od svih starosedelaca Balkana koji su romanizovani. A srpski preci kad su došli na Balkan, nisu oni ubijali to stanovništvo. Ono je ranije mahom stradalo mnogo od Avara, nego kad su došli, kad su naseljeni, došli su na poziv vizantijskog cara Iraklija i oni su postepeno asimilovali te ljude. I svako od nas, i sad je to i genetski utvrđeno, da smo 40% Vlasi, a 60% Sloveni, ni današnji Srbi. Pa sad je to malo više negde. Negde je 45%, negde 55% i tako dalje. Ali to je suština. To je naša krv. I još se to genetsko istraživanje otkrilo da su nam od svih naroda najbliži Makedonci. 96% smo identični. Potpuno identični. Hrvati su radili to istraživanje i pre 10 godina. I išli sa tezom da dokažu da su oni germanskog porekla, da su iranskog porekla, da su ovo, da su ono, ali da nisu ni Sloveni i da su daleko od Srba. I njihovo istraživanje je pokazalo da su Hrvati Štokavci potpuno identični Srbima, a da se malo razlikuju Hrvati Kajkavci i Hrvati Čakavci. Ali ne mnogo, vrlo malo. Možda 4-5%, možda 6%, kao Makedonci od Srba. Dakle, i oni su nam bliski, ali nismo isto. A sa Hrvatima srpskog porekla, sa Srbima katolicima, potpuno smo isto. I onda su začutali Hrvati velike pare, spiskao Dragan Primorac, više ga nigde nema u politici, više nikad nije bio ministar i tako dalje. Ali ova izjava, ja moram na nju da se vratim. Ja sam čitao mnogo materijala o tome i čitao sam jednu knjigu koju su pripremajući se za to istraživanje štampali. Iz čega sam i ja naučio šta znači ta genetika i šta znače te formulacije i tako dalje. Pa dobro, da li možda i ova izjava od ministra spoljnih poslova Grlić Radmana ima neku dubinsku, s obzirom da su iz istog mesta upravo to? Mrzi Vučića jer nisu stigli i njega da ubiju. Nisu stigli njegovog oca da ubiju kao bebu u utrobi majke. Ubili su mu dedu, a majka trudna je uspela da izbegne u Srbiju. I zbog toga su kivni. Trebali su i njega da spreče da se ikada rodi, a eto nisu uspeli. Zbog toga mu je mnogo žao i zbog toga su zeroni. I sad bi on da zavodi red u Srbiji i on bi Srbiju da uči pameti i on bi Srbiju
naterao da se ponaša na onaj način koji zagovaraju zapadne sile ili koji zagovara Hrvatska. Nema ništa od toga. Predsjednik Srbije je odgovorio, nikad nisam bio ničiji potrčko i sluga, što za Grlić Radmana se ne može reći. Pa naravno. Jer je on pripadnik srpskog naroda svojim poreklom, a služi izrazito antisrpskoj ideologiji. A znate što je rekao Vulin? On je rekao potomci, isto na ovo, potomci Ustaša i kada govore o Rusiji i misle na Srbe. Hrvatska nema braću, ima samo gazde. Pa, Hrvati do kraja identifikuju Srbe i Ruse. Više nego što smo mi Srbi kada bili u stanju. A Hrvatska je imala 10.000 vojnika na istočnom frontu. Hrvatska legija je razbijena kod Stalingrada. I oko 3.000 ustaša je tamo zarobljeno. I odvedeno u zarobljeništvo. Jedan je deo umro u zarobljeništvu, tamo se teško radilo, uslovima Sibira. Od 90 i nešto, možda 100.000 zarobljenih Nemaca, 5.000 se svega vratilo kućama nekoliko godina posle rata. To su zaista teški uslovi, ali oni su ratni zarobljenici i moraju da ispaštaju koliko su pobili ljudi kod Stalingrada. A onda su Rusi te Hrvate stavili pred izbor da se priključe jednoj jugoslovenskoj brigadi koja će ratovati na strani partizana ili da ostanu na neodređeno vreme u logorima pa ko preživi, ko ne preživi. I negde oko 1500 ljudi je bilo u toj prvoj jugoslovenskoj brigadi koju su Rusi formirali. Nisu je stavili petokrake na kape, nego samo jugoslovensku zastavu. Ali nisu to sve bili samo Hrvati, bilo je tu nešto i Srba i drugih nacionalnosti i tako dalje. I nju su Rusi uveli u borbe, u završne borbe za oslobađanje Jugoslavije. I ta brigada je ratovala u nekoliko mesta u Srbiji, nije ratovala za oslobođenje Beograda, što često laže Milomir Marić, ali eto, to smo navikli od njega, i učestvovala je u proboju Sremskog fronta. Njen komandant je bio ustaški pukovnik Marko Mesić. I naravno, posle rata njemu je priznat čin, bio je pukovnik JNA, umro je negde 62. godine kao penzionisani pukovnik. I oni su se borili. Ja sad ne znam tačno kako se koji od njih borili, ali borili su se. I neki su poginuli u tim borbama. Znači, iskupili su se za onu svoju ustašku prošlost, ali nikad nije utvrđivano ko je sve od njih bio ustaški zločinac pre nego što je ošao na istočni front. I nisu svi Hrvati bili u toj Hrvatskoj legiji. Neki su bili direktno u SS-ovskim jedinicama. Takvih je bilo dosta. Dakle, oni su bili Hitlerovi saveznici. A nemački oficiri su javljali svojoj rodbini u Austriji i Nemačkoj nakon okupacije Jugoslavije da nigde tako lepo nisu bili dočekani kao u Zagrebu osim u Hitlerovom rodnom mestu u Austriji. Tamo su ih samo lepše dočekali nego Zagrebčani. I na početku rata Pavelić je imao podršku preko 90% Hrvata, tu nema nikakve sumnje. Ali moramo priznati da je Hrvatska imala i komunistički pokret. I za razliku od Beogradskog komunističkog pokreta koji je odmah na početku razbijen i nije predstavljao do kraja rata nikakvu ozbiljnu snagu, oni su u Zagrebu imali ozbiljnu komunističku snagu, digli su vazduh valjda poštansku centralu u Zagrebu i još tako neke važne objekte i druge stvari. Imali su komunistički pokret, ne velik, ne kao srpski, jer negde do 1944. godine u svim tim jedinicama koje su nazivane hrvatskim ili dalmatinskim ili banijskim ili slavonskim i tako dalje, bilo je 2/3 Srba. Ali naravno treba ceniti one koji su se od prvog dana priključili partizanima i poginuli ili bili ranjavani kao otac Ane Brnabić i to treba poštovati.
Moram da vas pitam sad... Jer sam bio previše opširan. Ne, moram da vas pitam sad, pre nego što pređemo na spoljnu politiku, za još jednu informaciju o kojoj smo juče pričali, ali me prosto interesuje, u stvari, ne, dva još pitanja. Jedna je za pisanje scenarija Uleme Kalegije povodom ubistva Zorana Đinđića, a drugo je, sad sam se setila, juče bila, je li tako, godišnica, 2003. ste vi otišli u Hag na jučerašnji dan. Da, juče je bilo 21 godina. 21 godina, da. I kad sad vreme vratite nazad? Pa, to su moji najlepši dani u životu. Ja sam pobedio Haški tribunal. Jer za moju pobedu saznao celi svet. Jer sam napravio životno delo. Jer sam ušao u istoriju da me više niko nikada ne može iz istorije izbaciti. Šta se može uporediti s tim što sam ja tamo postigao? Teško se nešto može uporediti. A bio bi tužan i duboko nesrećan da me nisu optužili pred Haškim tribunalom. Kako bi ja mojim sinovima i unucima danas mogao da objasnim šta sam radio u toku rata, ko sam bio i tako dalje, da nije bilo Haškog suđenja. A sad ne moram nikom ništa da objašnjavam. A polomio sam ih tamo, uništio sam Haški tribunal. Posle mog procesa više niko živ u svetu Haški tribunal ne smatra ozbiljnim sudom. Je li to veliki uspeh? Je li se zbog tog uspeha vredilo roditi? Ja mislim da jeste. I ja sam ponosan na to. I drugo, objavio sam u 12 tomova sve sesije Haškog tribunala gde sam ja bio na tapetu. Sve. Od po 1000 strana. I 60 tomova mojih haških dokumenata opet me sude zbog toga. Podignuta optužnica protiv mene i četvero mojih saradnika. Zbog štampanja tih knjiga. Jer ne samo da sam ih tamo pobedio, nego sam ih dodatno i sahranio, ukopao, jer sam objavio njihova poveljiva dokumenta, pokazao metodologiju kojom se služe, pokazao da su nameštali lažne svedoke, da su falsifikovali dokumente. Najviše mi je u falsifikovanju dokumenta pomogao general Aleksandar Vasiljević. 10 knjiga sam objavio gde pokazujem da je on glavni organizator zločina na Ovčari. I šta još? Interesuje me samo još komentar pre nego što pređemo na spoljnu politiku, komentar za pisanje scenarija. Ja nisam čitao taj scenarij. Dobro, ali što bi mogli da čujemo? Ne verujem da je to nešto objektivno urađeno, jer je suđenje navodnim ubicama Zorana Đinđića bilo režirano. Neki su dokazi sakrivani, neki su ljudi lažno optuženi, neki su lažni svedoci instrumentalizovani i to suđenje mora da se ponovi. Kad tad? Da li će oni živi dočekati da se to ponovi, to je drugo pitanje. Ali će jednom rehabilitacija da usledi. Šta su oni dokazali Legiji? Ništa. Šta je u slučaju Zvezdana Jovanovića bilo? Njega su tukli i mučili u policiji da prizna. I nije hteo, nije popuštao. A onda mu je došao jedan policijski general i zapretio da će mu pobiti ženu i decu ako ne prizna. I vrlo ubedljiva pretnja bila. I on je tad popustio i rekao, napišti šta god hoćeš, ja ću potpisati. Da li mislite... I onda šta se desilo? Onda su zvali jednu advokaticu koja se zove Vesna Radomirović. Da potpiše tu izjavu kao da je ona prisustvala sa slušanju. A ni jednog minuta nije bila prisutna. To je dovoljno da se obnovi proces. Ima mnogo drugih tu začkoljica i u drugim procesima. Ali mislite da postoje ljudi koji bi financirali taj scenarijo da se ekranizuje? Ne znam ko su ti ljudi. Imamo li uopšte takve ljude, sam mislim? Ne znam ko su ti. Ovo što je urađeno. Čujem da je ta serija gotova. Ne, to je druga. To je serija Sablja. A ovo je nešto što spremio, scenarijo koji je u zatvoru pisao Legija. To nisam video. To me interesuje jer Legija je u zatvoru pokazao da ima izrazit književni talent.
I čitao sam te neke njegove romane sa ratnom tematikom koji su dobri. Neki od njih bi mogao dobiti Ninovu nagradu. Ili najmanju ruku nagradu pobednik Beograda. Jer ovo što je sad dobio ovaj Vladan Matijević, to je velika sramota. Izrazito antisrpski roman, a on dobija nagradu pobednik Beograda. Ali za razliku od njega, roman koji je napisao, evo na vrh mi jezika, reč je o romanu Poslije zabave Steve, na vrh mi jezika njegovo prezime. Dobar roman, vrlo dobar roman. I znači Nin, koji je važio do neki dan za izdajničko glasilo, nagradi dobar roman Ninovom nagradom, a žiri pobednika Beograda, koji je formirala gradska skupština da kontrira izdajničkoj i književnoj politici Nina, nagradi jedan vrlo loš i antisrpski roman. Hajde, vidjet ćemo šta će tu da bude. Hoćemo da pređemo na spoljnu politiku, situacija u Rusiji, to jest u Ukrajini. Kako vam se čini? Ja sam prognozirao 2-3 dana unapred da uskoro pada Avdijevka. Rekao sam to je dan, dva. I ona je pala. Rusi su sad krenuli u ofanzivu na svim frontovima. Ali idu polako, strpljivo. Ne žurim se. Žele da imaju što manje gubitaka, kao što su i do sada na tome najviše insistirali. A šta je sa Zelenskim? 21. maja ističe njegov mandat. Pa valjda po nekim propisima tamo, da li po ustavu ili nekim zakonima, ne mogu se držati izbori u vreme vanrednog stanja. A on nije ni proglašavao ratno stanje, nego vanredno stanje. Vanredno, da. Sigurno ste čuli za dešavanja vezano za Navaljnog i njegovu oglašavanje njegove majke. Njegove majke koja je nagrdila njegovu ženu. Da. I raskrinkala je potpuno. Raskrinkala je kao kurvu. Raskrinkala je kao ženu koja za 2 godine robije Navaljnog, nikad nije odšla da ga obiđe. A nema zabranu ulaska u Rusiju. Nema zabranu ulaska. Da se javno viđa sa svojim ljubavnicima. I tako da mu je pored sveg tog jada i ona pravila velike probleme. Kome odgovara ta smrt? I svakako treba istraživati uzroke njegove smrti sa ovog aspekta. I ona ga je navukla da se vrati u Rusiju. U Rusiju, da, nakon što je bio u komi, da. Jeste, pošto su Nemci insistirali da se ne vraća, da ostane u Nemačkoj. Ona ga je navratila. Znači, nekome za koga je ona radila, odgovarala je njegova smrt. Komu je uneo zatvor taj uzrok smrti, teško je sad zaključiti. Nešto mu je neko uneo, da li advokat, da li neko drugi koga je posećivao, ali advokat ga je više puta posećivao. Da, ona je odmah i optužila Putina. Znate, to je teško. Koliko su god mere bezbednosti jake po zatvorima, uvek postoji mogućnost da se nešto pronese. Vidite kako su u Haškom tribunalu, pored svih tih mera i pregleda, doživjeli neuspeh da spreče da se nešto unese Slobodanu Praljku, hrvatskom generalu, koji se ubio u sudnici na dan saopštenja presude. Što je jedan junački čin koji treba poštovati, iako je bio naš neprijatelj u ratu. Ali kome odgovara smrt Navaljnog? Odmah su svi uperili prst u Putina. Rusima sigurno ne odgovara. Putinu sigurno ne odgovara mjesec dana pred izbore. Jer se odmah znalo da će biti kampanja gadna sa zapada. A ne mogu mu ni štetu na nje. Dobro, ali Putin ima zaista ogromnu većinu. Pa imaće preko 80%. Ne mogu mu nikakvu štetu na nje. Ali mogu u međunarodnoj javnosti da tako landaraju sa tim lažnim optužbama. Posle onog... Jer on je bio rešen što se tiče ruskog društva. On je ukupno osuđen na 30 godina, je li tako? I šta? I da dobije pomilovanje posle 15 godina, on je zaboravljen za to vreme. I šta? Nikom ništa. Pričate za Navaljnog sad. Za Navaljnog. Da, mnogi kažu da će i ova cela situacija se za 2-3 dana već zaboraviti. Nikome u Rusiji od vlasti, od ruskih patriota, od slobodnih ljudi, od poštenih građana, nikome nije bilo u interesu njegova smrti. U interesu je bilo neprijatelja Rusije,
da on umre, pa da oni to koriste u propagandne svrhe. Da li to nekako iz vašeg ugla deluje kao da je njegova supruga bila umešana u njegovu smrt? Sigurno. Posle ove izjave njegove majke, to ste gledali, jeste to emitovali? Imam ja to ovde na video, mogu vam ostaviti da emitujete. Jedna vrlo potresna, ubedljiva izjava. Kažite mi šta će... I majka mu je vrlo pametna žena. Šta će biti sa Ukrajinom? Može li Rusija da pobedi? Rusija će osloboditi celu Ukrajinu. Ukrajinci su Rusi. I oni će se ponovo vratiti majci Rusiji. A ako ove evropske sile... Znači, ruska pobeda je u stvari vraćanje cele Ukrajine. Da, mora se cela Ukrajina osloboditi. To što Poljaci sanjaju da bi mogli neke teritorije ponovo osvojiti, nema tog ništa. Ako ove evropske zemlje uđu sa svojim trupama u Ukrajinu, ja bih savjetovao ruskom rukovodstvu, predsjedniku Putinu, da odmah raspali strateškim naoružanjem. Kad kažem strateškim, ne smatram da treba nuklearno biti. Dakle, da potrebi stratešku avijaciju i da to sve uništi prilikom samog prelaska granice. Čim pređu, gotovo. Nema ih više. Do sad su propuštali te kompozicije da idu i do Kijeva i unozili su oružje. Šta ja znam? Nema, sad to treba odmah sve. Treba zaprečiti sve te granične prelaze tamo. Uništiti. Pogotovo što su tamo najveće, rekao bih, ruske ustaše na samom zapadu. Tu je Ljevov. To su izraziti rusomrzci. Ako god mrzi Ruse, mrzi i Srbe, to je sasvim sigurno. Zatim tu je Žitomir, tu je Hmeljnicki, tu je Ivano-Frankovsk. To su sve pokrajinska sedišta. Svaki od ovih gradova ima jednu pokrajinu. A ovaj sastanak što ste sutra najavili, koliko to isto može da doprinese Rusiji nešto loše? To ne može doprineti ništa loše, jer su evropska skladišta oružja uglavnom iscrpljena. Ovde će ovi ludaci sa zapada da navuku Poljake. Jer Poljaci odmah trče da budu prvi u takvim glupostima. Ali vidim, budi se polako i poljski narod. Video sam kako napadaju ove kompozicije sa ukrajinskim poljoprivrednim proizvodima i sa kamionima pšenice i šta ja znam. Čak su rusku zastavu nosili tom prilikom. Čekam da se Poljaci osveste i da skinu takvo izdajničko rukovodstvo. Jer najbolja perspektiva, istorijska perspektiva Poljske je što prijateljski odnosi sa Rusijom. Onda mogu tamo da plasiraju beskrajno sve svoje proizvode, a dobijaju jeftine sirovine i gorivo. Ali koliko oni mogu imati taj prijateljski odnos s Rusijom ako oni žele deo kolača Ukrajine? Ma znam, da li to želi poljski narod ili samo ova vrhuška sad? A ko to odlučuje sad, mislite, što je tamo pitanje? Treba skinuti ovu vrhušku, pa da vidimo. Kad se oslobodi Ukrajina, onda će i Poljacima koji žive u Ukrajini biti bolje, i Rumunima i Mađarima. A sad su obespravljeni. Sad su svi oni obespravljeni. A koliko sad trenutno, evo, u svim evropskim gradima većim su protesti, koliko je Evropska unija u stvari... Koliko su ošte spremni da pomažu Ukrajini? Kada je ekonomija potpuno u nekim jačim gradovima se raspada. Sad se može ispostaviti golem turban, nigde hođe nema. Da vidimo će li Francuzi i Nemci poslati svoje trupe tamo. Ili će nasankati Poljake, ajde vi ste najhrabiji, ajde vi prvi, pa ovamo da uvuku Rumune i Bugare i tako dalje. Najžalije mi je tu Rumuna i Bugara ako ispadnu puki instrument u rukama Zapada protiv Rusije. Rumuni su već teško stradali u Drugom svjetskom ratu. Cele dve armije njihove su uništene pod Staljingradom. Jedna potpuno uništena, druga razvaljena, da su se u ritama krvavi osakačeni i vraćali ti koji se vratili, a bilo ih je vrlo malo. Dve armije, to je bilo skoro 200.000 vojnika. Ali koliko
Koliko uopšte sad Evropa može bilo šta da uradi Ukrajini da pomogne realno ako se ona ekonomski raspada? Pa ne može ništa. Može samo da produži... Ali taj onda sutra sastanak. Samo da produži rat. I to im je cilj. Da se Rusija još iscrpljuje. I da pokušaju s ovim manevrom da zaustave Ruse. Dobro, a ko se iscrpljuje, Rusija ili Ukrajina? Pa, oni su hteli da se iscrpljuje Rusija. Da, ali Rusija je ušla u pet... Ali Rusija je upravo to, ona je ušla u pet najjačih ekonomskih zemalja na svetu. Ona je sada sama sebi prirodno dovoljna. Skoro ništa ne mora da uvozi, sve može da proizvede. I to malo elektronike što uvozi, uvozi iz Kine, uvozi i tako još neki, iz Indije, još nekih zemalja. Dakle, ona je imala ekonomski procvat. I ona ima sad veliku proizvodnju oružja. Mnoge njene fabrike su prešle na ratnu proizvodnju. Oni sad ispaljuju 10 puta više granata u jednom danu nego Ukrajinci. Ukrajinci više nemaju šta da ispaljuju. I ja mislim da je zamisao da se Rusi odvrate od daljeg napredovanja, ako se ovi tamo pojave. Oni misle da će uplašiti Ruse. A ja mislim da Rusi odmah treba prve te snage koje se iskrcaju na teritoriji Ukrajine da unište. I onda se ostali neće smeti ni pojaviti. Pa makar to bili Poljaci. Žao mi je Poljaka kao naroda. Ali nisam ja kriv što su oni zaluđeni antiruskom mržnjom i tim katoličkim fanatizmom. Računam da obični narod nije. I da će se obični narod osvestiti i da će smeniti te svoje upravljače i postaviti Poljsku u red civilizovanih zemalja koja zna svoje interese. Možda sa svima da ima dobre odnose, ali sa Rusijom saradnja. Treba vam ovo, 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 imamo po toj i toj ceni, eto to vam izučujemo, a vi nama treba i ove, ove sirovine i tako. Šta ima pametnije od toga? Neće Amerikanci da pomognu. Hoće, pošalju oružje pa ga naplate. I to američko oružje je najskuplje na svetu. Nema skupljeg oružja od američkog. A njih su natrali Amerikanci da isprazne sve zalihe, sve stokove starog sovjetskog naoružanja iz vremena Varšavskog pakta. I da to besplatno daju Ukrajini. A sada nabavljaju američko najskuplje naoružanje. Sad kad ste spomenuli američko naoružanje, nekako mi je pala samim tim i misao Kosovo i Metohija i jačanje albanske vojske dole. Vidite, na Savjetu bezbednosti Ujedinjenih nacija i sve zapadne sile su bile protiv, načelno, protiv toga da se obustavi promet dinara na Kosovu. A umjesto da nateraju Kutija da to čini, da to ne čini, oni sad dodatno snabdevaju oružjem Albance, uvežbavaju te njihove oružane snage i planiraju da ih u najskorije vreme integrišu u NATO pakt. Znači, krajnje su neiskreni. Ništa neće da urade da bi se ti dinari vratili u opticaj. Potpredsednik vaše stranke... Jer to je način da se natera preostalo srpsko stanovništvo da ode s Kosova. Potpredsednik vaše stranke Miljan Damjanović je jutro se bio gost u Info Prve i slušala sam dok je pričao. On je rekao da je prvi sa tim naoružavanjem su bili u stvari Nemci. Pa Nemci, ali ne treba zanemariti Britance. I Britanci, da. I druge. Nekako, za Britance smo navikli da su oni svuda, u svakoj čorbi mi rođe. Ne treba zanemariti ni Turki. Oni su ih snabdali sada ovim bespilotnim letelicama. A Amerikanci protivtenkovskim raketama Javelin. Znači, svi su oni tu na istom poslu. Ali uvek kad se nešto desi, odgovor je... Antisrpskom poslu i nikad nam nisu bili prijatelji i nikad neće biti naši prijatelji. Ali uvek kad se nešto desi, odgovor je dijalog. Treba pristupiti dijalog. Evo, Srbija stalno učestvuje u nekom dijalogu i uvek na svoju štetu. Dokle više. Dajte, ispunite ono dogovoreno. I da sam na mestu srpskih vlasti, ne bi više apsolutno nikakav pomak pravio u pregovorima dok se ne ispuni sve do sada dogovoreno, pre svega zajednica srpskih opština. Jer zajednica srpskih opština rešava problem fluktuacije dinara na Kosovu. Ta zajednica srpskih opština bi imala neku banku tamo.
da li Poštansku štedionicu Srbije ili bi formirali neku svoju banku. Uglavnom, postojao bi bankovni promet i u dinarima. A recite mi samo, kad je u pitanju, sad Kosovo i Metohije, sigurno ste čuli za jučerašnje dešavanje da su napadnuta deca naša? Da, napali su decu nožajima. Kad se auto zaustavilo, kako sam ja to video iz novina, deca su prišla misleći da žele nešto da ih pitaju. Da ih pitaju, da. Dalje ili tako. A oni su potegli noževe i prisiljavali decu da pogledno govore o Vučiću, a da hvale Kurtija kao svog predsjednika. To sam iz medija pročitao. To je jedno iživljavanje sistematsko i Zapad ništa ne preduzima. Da, ništa ne reaguje. Ništa, UNMIK ništa ne radi. Nažalost smo navikli na to da ćute, kad je uvek navikli nešto... Navikli smo i što je najgore, navikavamo se na sve kore i sve teže poteze albanske strane. Jednom će nam pući film. A s druge strane traže da se sudi Radojičiću i ostalim učesnicima ponude, pobune. Pa za koje krivično delo da im sude? Nema tog krivičnog dela. Ne može ni jedan srpski sud da ih osudi. Nema krivičnog dela za koje bi ih osudio. Da, jasno. Jer oni su tamo izloženi tiraniji. A pobuna protiv tiranije je ljudsko pravo još iz antičke Grčke. Neprikosnoveno ljudsko pravo. I ko može da im sudi? Niko. Naši penzioneri dole, znači sad smo videli da deca imaju velike probleme, ali i penzioneri ne znaju kako će se izboriti. Pa i ljudi, ima mnogo ljudi koji primaju socijalnu pomoć. Jeste, lekovi opet su zaustavljeni, sve je nekako stopirano. Treba obustaviti svake razgovore sa Zapadom dok se to ne reši. A oni su navikli da smo mi mekani pa pustimo, pa ajde opet razgovaramo. Pa 100 puta u istoj stvari razgovaramo, pa se dogovorimo pa se ponovo dogovaramo o tome. Dosta više. Nemoj tako, kad zovu telefonom na razgovor, treba im odgovoriti, ne mogu nikako, ne mogu da rešim problem isplate penzija na Kosovu i ne mogu nigde da putujem. Dok to ne rešim. I gotovo. A oni idu lukavo. Oni traže male ustupke, nekad minijaturne. Ali to se nadoveže u ogroman niz. I na kraju kad se osvestimo, ogroman broj ustupaka. To više ne smije. Kako smo spominjali, Aljbina Kurtija, povezano s njegova sa našom opozicijom tajkunskom, nekako je sasvim jasno. Pa valjda sa Đilasom. Jer su se seli u Skoplju. Ne znam, valjda vidite. Vučić je to malo pogrešio što je najavio unapred. Da planiraju da se setnu, pa su se valjda seli bez kamera. Ali po mojim informacijama, Đilas je tamo bio. Ali i bez tog susreta, prosto je njihova povezanost veoma jasna. Pa jedni druge hvale. Ili kopiraju. I hvale. Na istom su zadatku. Rasturanja Srbije. Ona Biljana Stojković u Evropskoj uniji, tamo na nekoj komisiji, šta je to bilo. U prvom redu sedi. Žalostna sova, onaj, Radomir Lazović, isto tako tamo u prvom redu negde počeo da izdaje svoju zemlju i ponosan je na to. Svi su oni ponosni što su izdajnici, to je ono što je najgore. A koliko trenutno ta opozicija zaista ima rok trajanja? Pa evo, ne mogu sa Zapada da nađu nekoga ko bi bio lider. I ko bi bio uspešan lider. Ne mogu da nađu. 2000-te su imali. Američki kompjuter je na Austriju izbacio Koštunicu. Jeste, sad je prošlo toliko godina, svi su se smenili, prosto se vide, svi su prošli. Nema sad. Tragaju za novim, ali još uvijek ne mogu da nađu. Oni godinama tragaju za novim. Znaju da od Đilasa nema ništa. Znaju da je Marinika Tepić, kako ono reče, onaj Vladimir Jovanović za nju, nešto na biciklu, biciklo je pominjao. Ima jedan naslov moje knjige. Aha. Setili ste se. Pa da, pa šta su oni? Šta oni mogu? Šta može žalostna sova? Šta Srđan Milivojević, šta on znači? Šta može onaj lažni general sa ustaškim pasošom, Zdravko Ponoš?
nemaju lidera. E sad misli Miloš Jovanović da bi on mogao biti taj glavni prozapadni lider. I upinje se iz petnih žila, ali ne može. Ja računam da ga je narod potpuno prozreo. Da, nekako... Prozreo ga je. A u početku je dosta ubedljivo glumio patriotu. Pa je napisao jedan tekst gde je dokazivao da u Srebrenici nije bilo genocida. To je objavljeno u Arhivu za pravne i društvene nauke. Ja sam taj njegov tekst citirao u mojoj knjizi na tu temu. I tako, evo što se izgleda. Ali ovi, cijela situacija i pred izbora, i sama noć u oči izbora, i posle, negde je dosta iskristalisala ko je ko. Ne samo sa pokretom mi, već i sa opozicijom. Ja mislim da se sada sve zna u Srbiji ko je ko. Ja mislim da se to sad sve zna. I da narod sad na beogradskim izborima i posle i na ovim lokalnim neće imati nekih velikih dilema. Da li mislite da će podrška predsjedniku Vučiću biti još jača? Pa oče, nego oni bi htjeli da ga skinu, da se ne pojavlje na listama. Da, kažu, to su tražili u Strasburu. Ti nisi kandidat, pa ne možeš biti nosilac liste. Je li moguće da tako neko i izjavi? Pa eto kakva glupost, od kad postoji ovaj parlamentarni sistem kod nas od 90. godine... Je li to možda zato što oni nisu imali koga da stave? Uvek je predsjednik partije mogao da bude nosilac liste. Da. Milošević je uvek bio nosilac liste. Ja sam bio nosilac liste učestvujući i neučestvujući na izborima. I to svih lista po celoj Srbiji, u svakoj opštini. Dakle, sve to tako moglo. I Koštunica, i Đinđić, i Mičunović, i Vuk Drašković. I svih, sada promene. Ne možeš ti zato što previše glasova dobijaš. Eto kakav je to argument. Previše glasova dobijaš... I zato što ga ima veliku podršku u narodu. Da, tvoja bi stranka mnogo manje dobila glasova da ti nisi nosilac liste i zato ne možeš na listu. Pa koji je to argument? Ne može to. Ali može zato što i oni nemaju upravo nikoga koga bi istakli. Pa zato kažem, možda je i to razlog. Ovog plačivog Đilasa. Kako? Marinka Tepić sa onim lažnim štajkom glađu. Krenula da štekuje glađu, pa punu torbu vitamina ponela. Vitamina, da, da, da. Pa nema, gde to ima. Pa odmah trećeg dana infuziju oče. Kakav je to što je glađu? Pa posle 7 dana gotovo. I ovi drugi s njom. I uplaši se onaj Aleksić iz Trstenika, krenuo što je glađu, posle 15 minuta se predomislio. Ne može iz verskih razloga. Uplašio se što je glađu. Treba imati onu mušku petlju jaku da bi se u to čovjek upustio. A od njih niko to nema. Ajmo za kraj samo, kakvi su vam procenti kad su u pitanju, procena kakva je kad su u pitanju beogradski izbori, ako ih bude bilo? Pa ne mogu da dajem sad neku konkretnu procenu, ne mogu o procentima da govorim. Ali sam ubeđen ako nastupimo zajedno, ako sad krenu naprednjaci, radikali, socijalisti i još se priključe neke patriotske snage, da ćemo imati mnogo, mnogo više glasova od Đilasove koalicije. Da li to znači da posle ovih izbora znamo kakav je bio rezultat Srpske radikalne stranke? Da li mislite da sad, da narod zna sve ovo što je bilo između ostalog, da bi drugačije prošli? Narod sve zna, međutim, ja sam rekao, naš odliv je išao prema naprednjacima. I kako ljudi sad to zaključuju? Šešelj podržava Vučića, a ja sam ga podržao zbog 3 konkretne stvari. Pa to je sad isto, pa onda i naprednjački agitatori kažu svejedno je to isto, bolje za nas, glasajte. I tako. I narod ima pravo da glasa kako god hoće. Ne možemo da se mi ljutimo na narod. Politika nam je ovakva. I ne mislimo je menjati. Pa makar poginuli zbog toga. A kamo li izgubili izbore? U ostalom, ja ću uskoro prestati da obavljam funkciju predsjednika stranke. Biće izabran novi predsjednik. Možda će on imati... Koga očekujete? Pa to će da odluči... Obično to bude zamenik. To odluči kongres. Prvo se kandidature vrše po svim opštinskim odborima, pa onda kongres odlučuje. Pa ćemo vidjeti. Da. Velika je to odgovornost. Ali nastavit ću ja da se bavim politikom. Onaj koji bude preuzeo stranku imaće veliku odgovornost. Pa šta da radimo? Ja sam više od 30 godina imao veliku odgovornost. 34 godine sam na čelu stranke.
Da li je vaš sin Aleksandar spreman za to što mislite? Ne znam, pitajte njega. Dobro. Hvala vam na ovom gostovanju danas. Poštovani gledalci, mi idemo direktnom slikom sad na kolegijum. Tamo nas očekuje naš glavni urednik Dragan Vučićević. Dobro jutro, Dragane. Dobro jutro.